kako bi se tukao. Ajde, stavi garti. Evo. Ne ide tako, Nuni. Na garti ide ovako, bato. Ovo ti samo uradi. Vidi, slab si ti. A nemaš pravo lako koristiti. Ajde sad ozbiljno, Jara. Šta? Vidi ovo. Ajde. Ajde, ko je trši? Ajde. Jesu spreman? Ajde. Jo! Jebo mamu svoju sad. Sad sam preterao. Nuni, sjebo si sve. Pa sad smo preterali, jel? Gle ovo. Si mi udario sve, Ti si mene raskrvario, druže. Gdje mi je kamera? Aj, si mi udario sve, jebem. Vidi, Nuni, ti si mene raskrvario, jebem te usta. Gle ovo. Vidi ovo, ljudi. Nuni, vidjet ćeš, dobit ćeš batine. Za ovo ćeš dobit batinu, uži, vidjet ćeš. Znaš koliko sam jak. Vidi ovo, materi. Što si ti daj mi. To, Bože, hvala ti. Jo, ljudi, ja sam sjebao monitor jedni. Oči ti gore, ja sam u nozi jači. Sjebao sam kameru. Ljudi, jel me vidite? Gle ovo što si mi uradio, jebem te usta. Vidi u mene problema. Gle me, ljudi, što mi novi uradio? Jebem li pila. Daj da vidim nogu, si polomio. U mene promi, sve si mi, buraz. To, Bože, hvala ti. To, bre, samo vaše stvari. Gle, raskrvario me Nuni, jebote leđe. Čekaj, brate, u mene poplava, nema veze, struja, nek me zdrma. Smiješ ti uživo da se pobiješ sa mnom, iskreno sad pitam. Jesi ozbiljan ti? Šal, a? Jes. Vidi. A ti si debel malo jebote, a? Pa brate, vidi, a sad veze, brate, na moju visinu, koliko imaš kila? 75. Kunence, majko, isto, ali soči si možda za 6-7 cm. Jesi ti, kad si se posljednji put tukao? Prije 3 dana. S kim? Pa prijatelj mi na Omegu, zato čeka se kod... Ljudi, mene Nuni, ja ne mogu da verujem, ovo je prvi put gledao. Jebote leđe. Ali otme sa mnom, vidi! Lepo ukus! Ovo lepo! A znaš kog tebe prebio, Guh? Guh Sajan, on mi dođe do ovdje pre ćelavi. Što? Satrom te, ala? Pa ćelavi Guh, bre, malo ga, nemoj me zjebavati, druže. Ej! Slušaj, hoćemo se da se... Slušaj, hoćeš da se takmičiš sa mnom? Ko uradi bolje nugatov skok, dobio 100 evra. Ne čujem te, jebim tu. Puši, ne čujem te, jebim tu. Slušaj, druže. Odmavljate Vinko nešto. Franko Vinko. Slušaj, ljudi, hoćete ovako da se takmičimo Guh i ja, ne Guh bre, Nuni. Ko uradi bolje nugatov skok? Ali ti imaš bolju stolicu, gle moju stolicu, ja ću se polomiti. Pa ja ću se polomiti, ljudi. Da uradim nugatov skok. A znaš šta je u mene mal prostor? Hajde još, hoš ti prvi. Ti prvi, bolje tebi da ostavim. Znači ljudi, ko uradi bolje nugatov skok dobio 100 evra od nekog trećeg lika. Ajde, ćemo. Ja prizivam donacije. Znači staviš stolicu i to je... Ja ću se polomiti 100%. Evo, hajde. Ti prvi, ali dalje. Laše, on ga je slavio. Hajde ti sad, hajde. A mal prostor, pa ne može... Slušaj, odalji kameru da vidimo kako skačeš. U štaku. Ljudi, da probam ili ne, bolje ne. Kako da skače, ne mere kad je mala soba. Ili imaš plastičnu? Hajde. Ao, ljudi, ja se bojim, a? Pa evo plastična stolica, si lud. Hajde. Nemam muda, boga mi. Imaš Allah. Allaha mi nemam. Allaha! Ajde. Zalete se mi tamo. A ti se zaletao metar, ti hoćeš da si ja iz hodnika zaletim. Zaletio se ja od sebe, kažem ti, soba mi 3... Još jednom uradio onda ću ja, 100%. Moram da se... Eš materi. Ovo ću boga. Sad sam se udario. Nisi. A jebak što, pa 3 put sam jebem te ja. Ajde, jebi me. Ajde, da probamo. A polomit ću se bez veze, brate. Neće ništa biti dole taj parkir. Ne sebi. Čekaj, kako da postavim ovako, a? Ovako ću. Tako, krije prema sebi. Aj, molim te, Bože, nemoj da se nešto loše desi. Lajte se. Da se zaletim koliko? Idi iskuhinje tamo. Eto što ti. Ajde, molim te, Bože, nemoj nešto loše. 3! Jel me vidiš? Vidi. 100%! Ajde, bašiš. Nije, ovo je loše bilo, a? Još idi probaj jednom. Vidiš da nije ništa strašno. Tako je. Jao, brate, plovi mi soba. Ništa loše, a? Loše. Šta ti je jebem ti? Gde mene, ti si lud, ma.
Ništa, a? Neće. Kako neće da se polomi stolica? Čekaj dok ja papira donesem, okrem soba. Stani, eto. To bože. Kako neće da se sjebe stolica? Dobra je, dobar kvalitet. Uštimaj, sad da papira donesem. Ljudi, neću više. Loše, a? A šta je loše? Vi hoćete da se ja polomim ko pička, brate. Šta je loše? Jače, a? Ali on ni ne gleda. Čekamo njega da gleda. Ljudi, lajkujte stream. Ako bude odmah 10.000 lajkova, odmah skačem. Eto, moram malo ucati. Jesi konto si vi? Jesam, skonto sam, treba malo dublje da uđem. Da vidim. Sad ćeš da iš. Ne moraš, ajde još jednom reda radi, brate. Tako je. Možda se baš sad polomim, a to? 3, 4, sad! Kako uspori ovo? Čekaj. Sad čekaj. Da skinem majicu. Sad skinem majicu. Vidi bato, gle bato. Jesi razvijen, Jara, ko Janko. Šta priča? On mene im vređa. 3, 4, sad. Mumi! Jebem ti bilo, šta me teraš u kurac! Jebot! Ej, jebi se! Gle ovo! Jebem ti bilo, gle stolicu, gdje da sedim sad? Gle ovo! Ajde, brate, nagovaraš me tu! Kakav si ti, Vanko, kunem ti se, majku! Nagovarate mi ljudi, jebo ostaje! Kakav si ti, Vanko! Gle ovo, kako sad da sedim? Ajde! Evo, sad... Kako sad da sedim? Pa kako da sedem u tiramu, mami?